Ne možemo da koristimo ukrase koje sam kupila. Ne možemo da koristimo ukrase koje sam kupila. Dobrodošli u Vlogmas 4 od 31. 4? 4. Da, danas je treći, sutra je dan. Da. Da. Danas, skloni se da vam pokažemo. Danas kitimo kuću! Pravimo kompletan razmeštaj u kući. Tako je. Sad ću da vam pokažem kako izgleda moja kuća trenutno. I onda ću da vam pokažem šta hoću da uradim. I ovo sam htjela da vam pokažem. Ovo ovde iza mene su sve stvari sa kojima ćemo kititi kuću nakon što je budemo preuredili. Šta logično? Logično da si muško da ti treba sam... Juzam, onda mi padne tvoj telefon. Logično. Jel kreći? Da, reci mi samo šta prvo želiš da radimo. Okej, prvo što želim jeste da zamenimo ovu komodu i ovaj sto da obrnu mesto. Hoćeš da sto stane tamo, komoda ovamo? Da. Hoćeš biti s komoda, hoćeš ovde? Da. Ne, sto želim tu. Sto želiš tu? Da. To moram ja onda. To ne možeš. Zajedno ćemo. Mora sve sam je dati. Treba pomoć. Evo, ja ću budem od pomoći da pomeram stvari. Pošto ćemo... Ne mogu da verujem. Nije pukla. Ljubavi, to si mi ti kupio za rođendan. Nije pukla. Pa kako sam ja mogu znam sa ovo pomera? Pa mi ješ ga polako, brate. Gde žuriš? Mislim da sam namerno da je palo. Pa ne, ne znam da nisi namerno, polako. Pa ti, ali kako, šta polako? Kako sam mogu drugačije? Ta komoda je malo razdrndana. Mislim da ću morati malo samo lakše s njom. A, polako, polako, nemoj i laminata da mi izgrebeš. O, ti se baš, ti se baš brineš. Brinem se. Vidi. Šta je bilo? Znala sam. A šta je bilo, šta je bilo? Šta je bilo, šta je bilo, šta je bilo? Šta je bilo, ne razumem? Šta je bilo? Pogledaj. Joj, to nije od toga. Nego od čega? A... Nego od čega? Jeli? Izvini. A sad mi je izgreban laminat. Nije, pa i to je takva fora. Šta je fora? Da bude izgreban laminat. Da, to ti je novi dizajn. Nemo, ne! Ne sme da se vuče, mora se digne. Dakle... Ovo ne možeš digne, ljubavi. Ljubavi, zajedno ćemo. A? A ti kad si grebala laminat... Kad sam grebala laminat? Ti kad si bacala farbu po laminat? Ja sam obrisala svoju farbu. Znači, ako mi tata bude video ovo, ubit će me. A ti se moli ako Boris bude gledao ovo. E, znaš šta je najgore od svega? Moramo skinemo to. Što? Zato što je sto na opačke. Šta je sto? Na opačke, da. A inače ovo mora skine, stvarno je ružno, bro. Pa ti ja ga kačeli, pre neki dan bili oduševljeni. Pa da, sad je ružno. Uzak biti bilo lepo. Radi mala. Nemoj i sto da mi zezneš. Ako sto ti već ogrebam svakako. Aha, kako da ne? Kako da da. Ugrebat ću ja tebe. Šta ćeš? Ugrebat ću ja tebe. Ajde dođe grebi me. E, to mi malo. E sad. Ja, pogledaj kak je nokti imam. Ne plašim te se. Ne plašim te se. Nemoj! Ne plašim te. Gdje je tamo? Bebo, povredit ću te. A što mora, obrnemo sto? Zato što je tamo za dizanje. A ti stani, što pa više mora da se ne vidi s ove strane. Najjače da se ne vidi. Samo gledaš da se izvučeš. Ne znam. No! Niko se ne posla da vidi za već. O, da mi je udaraš. Udara, kada bi te udarao? Tamo. Šta je sledeće? Okrenem sto. Možeš sam. Mogu. Bolje ti nego ja da ti ogrebem pod, jel tako? Da. Na sebe ne mogu da se naljutim, na tebe mogu. Šta ne možeš na sebe? Na sebe ne mogu se naljutim ako ogrebem laminat, na tebe mogu. Tako, sada treba da premestimo... Šta sad treba? Da premestimo moj setup. Ovo sve? Vam. Ovo. To su moje figurice koje sam dobila, to sam snimala na TikToku. Ovako ja prenosim stvar. Da, Ljubav, moram prvo se obriše prašina s tih monitora. Obrisat ćeš tako kad budem stavila šta. Oooo... Ulazi krovom. Kako si teška žena, brate. A, nisam teška, ja ću još 5 kg. Ti vičeš na mene. Tebe viš voli najviše na svetu. Imam karmin! Ja želim da ostane karmin, da se znala sam tvoj. Odlučili smo malo da se ubrzamo, pa smo smanjili snimanje, ali sad smo prešli na ovaj ovde deo. Ovu komodu da zamenimo sa ormanom, znači
Ormanovi stoji tu tamo komoda. I evo kako izgleda nov raspored. Pišite nam u komentarima da li vam se više sviđa nov raspored ili stari. Iskreno, pa, meni... Pa ništa nije sređeno. Ovdje je bilo sve za gaming. Sad je sve to ovdje. Meni se mnogo sviđa. Ovo je bilo ovdje, sad je ovdje. Ovo je bilo ovdje, sad je ovdje. Sve odmor je bio desno, sad je levo. I televizor je bilo levo, a sad je desno. Sad je... Ovo ćemo ovdje djela pomeriti. Da, ovo ćemo pomeriti šmaka tamo. Pomerit ćemo šmaka tamo. A sad dolazi najzemljiviji djela. To je ono što Aleksandra najviše volimo. Kićen je jelke. Tako da danas ćete živati u ovom klipu. Ako niste do sada, ako jeste, baš mi je drago. Evo me, ovo je moja jelka. To je to od mene. Dosta. Već sam se umorila. Šta se reći? Već sam se umorila. A treba cijelu kuću da okitimo. Što smo danas baš našli da... I premještamo stvari i kitimo i sve. Zašto volimo to da radim? Čije je to bila ideja? Tvoja. Nije, brat. Nego čije, nije brate? Dećeš, čije je bila ideja? Čekaj, moram malo da pomerim jelku ovamo. Šta se desilo? Jelka nam je pala. Zašto? Zato što sam je malo pomerila i onda se ovo... Vrati jelku, pa što pa vrati je? Pa, vratit ću, ti si rekao ček da snimi. Pa da. Idemo u krug kao voz. Sada u jednom voziću. I ovako se pomeramo oko jelke. Znam se što voliš. Znam se što tako da ga guču. Moraš sve odjedno držiš rukama, zato što će podati izmijeniti. Pa, izvini, jesi mi rekao da jako treba. Nemoj, mamu, pa pametna si, brate, ne moraš da priču. Nisam, ja sam plavuša. Šta ti nije jasno? Pametna si. Pametna si. Jesi razumjela sad, možda? Osjećam se kao da vršimo neki obred. Zavrtalo mi se u glavi. Znači, biti najlepši jelka. Znači, biti najlepši jelka. Znači, biti najlepši jelka. E, baš mi je drago. Zato mi se stvarno zavrtalo u glavi. Nemoj me zezati da moram konce da provlačim. To prate! Slovo znači. Imamo stvarno veliki problem. Ovo je baš veliki problem. Mi imamo ukrase. Imamo i koliko hoćete. Mnogo ih imamo, ali je problem što ni jedan ukras nema vezan ovaj toj konac. I mi ne možemo, mi smo nesposobni da vežemo konac. Jako je teško vezati. Mi sad ne možemo staviti ovo na jelku. Kako da okitimo jelku? Ne mogu. Vuka prepuštam da se bakće sa ovim ukrasima. Ja idem na ostatak kuće. E lako, dok Vuk sređuje ukrase, znači evo već smo mrtvi umorni, nismo ni počeli da radimo bilo šta. Ja želim da se popnem gore i gore da zaključim svjetiljke. Tako da, hajde to da uradimo. I evo ga, ovo je jedan deo. Mi smo se jako smorili, zato što svi ovi ukrasi nemaju one konce provučene. I trebalo bi nam jedno 5 sati. Pa 5-6 sati sigurno samo za to da namestimo konce. Samo da provučemo konce. Tako da trenutno ne možemo koristiti ukrase koje sam kupila. Ne možemo koristiti ukrase koje sam kupila. Imamo, sva sreća imamo rezerve. Imamo rezerve, ništa. Ajde da iskoristimo prvo ove tvoje što si uspio da provučeš za sat vremena. Ne uspio da provuče 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Opa, 15? Da. Nije malo. Duša me boli trenutno, pošto sam ja davala silne one pare. Evo je naša jelka, iskreno... Nije okej, brat, skoro. Lepo izgleda. Lepa jelka, fina. Čekaj da se udaljem, da se... Fali krov. Dobro, stavit ćemo nešto. Ne, imam, nego treba da ga nađem. Ajde da kitimo dalje. I evo šta smo mi uradili od kuće. Iskreno, ja sam zadovoljna. Meni se sviđa. Svuda ima po neka mala dekoracija. Ove sveće su mirisale divno. Cijela kuća je imala tu neku prazničnu atmosferu, što je na kraju dana meni i najbitnije. Videli ste sada kako je izgleda sređena kuća. Pored svega ovoga što smo kupili, kupili smo i mom divnom psu igračke i krevet. Krevet će biti malo mali, sad ćete to da vidite. Ali, ajde da je dovedem i da vidimo kako će ona reagovati na sve ovo. Ajde vidi šta sam ti pomio. Šta je? Šta si dobila moj krevet? Ona legla na pod. Šta je ovo? Ej, vidi. Šta je ovo?
je to novi krevetić? Znaš ga kida, brate. Ona ga grize, buko. Šta je ovo? Ha? To je loptica. Vidi, šta je ovo? Kija! Vidi me! Kako je slatka, brate. Imaš i krevetić nov. Pomoći će ono cijelo taj krevet lagano. Opa, legle. Pa gdje si ti sviđa to što sam ti kupila, bre? Sviđaju se, sigurno. U ovom klipu smo se mi nervirali. Jako. Razočarali. Oznojili, preznojili, umorili. Umorili. Da. Ništa nam nije išlo od ruke danas. I dalje nam ne ide. Ali, je klip gotov i uspeli smo da namislimo da kuća izgleda lepo. Izgleda kako treba. Da. Da. Tako da, ako vam se svideo stan, ovaj drugi deo u odnosu na prvi deo, pišite vam za komentarima, a mi se sutra vidimo u Vlogmasu broj 5. Ćao!